Ajde, Pavarotti. Imamo novi duel, Aleksandar Simić i Žika Jovanović. Kreće prvi Aleksandar Simić iz Mionice. U timu je Dragana Stojkovića Bosanca, pored mene je... Ujak. Ujak. Željko. Drago mi je. Rodi će se opet vratiti, Grand Kvartet. Da vidimo kako je to mladi Simić pripremio. Iza nas će tajna ostati i kad više ovde ne bude ova kuća, ovo dvorište, naše malo sklonište. I kad bude nova ulica, još će vatra mojih zemljica što je pala tu po telu tvom sijati u srcu mom. I možda mi nikada nećemo ni svratiti, ali posle nas rode će se opet vratiti. Aleksandar Simić. Hvala. Idemo dalje. Iz Mionice se prebacujemo za Obrenovac. Žika Jovanović nam dolazi. On je bio u produkcijskom timu. Ovde je Žikin tata. Matori. Matori. Dobro. Šamo Šaulić, prva pesma, ali tako? Kako si majko, kako si oče? Moj dom je negde na jugu, daleko od plavog mora. Gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Kako si majko, kako si oče, kakvo je tamo vreme. Za mene. Kako si majko, kako si oče, kakvo je tamo vreme. Da li se momci u selu žene, pitali neko za mene. Jel pita neko za njega? Pa u suštini on treba pita za mene, ja sam njegov ćal. Aha! Dobro, pa ne, mislim da se raspituju ovi neki. Pa pitaju ljudi. A devojke i to? Ne. Ne? Ne. Dobro, zima je. Pa zima. Kako si majko, kako si oče, kakvo je tamo vreme. Da li se momci u selu žene, pitali neko za me. Neko za mene. Hvala, hvala Žiko. Idemo dalje. Bonovo Mionica. Aleksandar Simić. Travijata. Vinska pesma. I pijemo dok čaša se blista u ruci. Omiljena moja arija u 4 ujutru. Dobro. Još jedno izdanje.
Ovo nije, u stvari, Zvezde Granda. Ovo se zove Grand Opera sada. Grand Opera, da. Da. Dirigent Violeta Miljković. Sad pimo, nek čašu se vrista u ruci, u srcu nek planti od vina šar. Uz vino i pesme nek čuju se zvuci, to dvoje od Boga je da. Ko pije vino nek živi, u pesmi vino nek hvali, jer to nam ljubav raspali, na zemlji stvori raj. Sa pimo nek čaša se blista u ruci, to tvoje od Boga je da. Sva sreća se skriva, a pimo je svaki je trenut. Uz vino i pesme sve lepše se beva, bez toga sam život je kup. Ko pije vino nek živi, u pesmi vino nek hvali, jer to nam ljubav raspali, na zemlji pimo, jer to je veselje, jer vino od Boga je dar. Mi smo hor, mi smo kao hor sad. Od Boga je dar. Bravo, bravo. Lepo, lepo, hvala, hvala, hvala Simiću. E, sad sa travijate na Darka Lazića. A nekada je dolazila stalno, jel? Tako je. Druga pesma, Žika Ivanović. Znam neće doći oko pola noći da mi svrati u postelju. Znam neće doći oko pola noći, ni subotu, ani nedelju. A nekad je dolazilo stalno, vole smo se tako dan za danom. A nekad je dolazila tiho, da ne čuje niko, da ne čuje niko. A nekad je dolazilo stalno, vole smo se tako dan za danom. A nekad je dolazila tiho, da ne čuje niko, da ne čuje niko. Jedan glas za sada. Ja ćemo da gledamo koji bi mogao da mu daješ glas. Pa da gatamo, jedino da gledamo u pasulj. Pa za ovo možemo i u pasulj, više bolje da ga jedemo nego da gledamo u pasulj. Lajde. A nekad je dolazilo stalno, vole smo se tako dan za danom. A nekad je dolazila tiho, da ne čuje niko, da ne čuje niko. A nekad je dolazila stalno, vole smo se tako dan za danom. A nekad je dolazila tiho, da ne čuje niko, da ne čuje niko. Te tri,
Da vidimo. Bravo, šest, hvala vam, evo da vidimo. Šest, dakle, kad neko zna šest, četiri. Šest glasova za Aleksandra Simića iz Mionice, direktno odlaziš u naredni krug takmičenja. Mi ti čestitamo, tebi i tvojom mentoru, na ovom ogromnom uspehu. Slobodno možeš da uzmeš mikrofon, svakako bismo voljeli da te čujemo šta imaš i da nam kažeš. I četiri glasa za Žiku Jovanovića iz Obrenovca, koji je vežbao i radio sa produkcijom. Dobroveče i tebi, dobrodošao. Ne, nije radio sa produkcijom, moram Sanju da ispravim. Kažete? Znači, rekao sam na početku emisije da smo produkciju podelili na dva dela. Više produkcija ne postoji. Dobro, kako ćemo... Znači, sad su kandidati ili Milijevi ili Snežanini. Onda je, znači, konkretno, ovo... Žika Jovanović iz Obrenovca je kandidat Snežane Đurišić. Tako je. E, to je to. Jel ti čestitao, Bosan? Jeste? Jeste, jeste. Da, ne, jeste. Pa da te čujemo, jel ti uključen mikrofon? Jeste, jeste. Dobro, dobro. Znam da je njemu Bravo. Dosta komplikovano da on tu siđe, prođe, ode, ovo. Godine su to, druže moj. Ali ja da čujem, evo, Ceca je dala dva glasa. Izvoli, Ceco. Evo ovako, ja bih želela za prvog kandidata da kažem, to sam i sa Marijom komentarisala dok je izvodio još prvu pesmu, prosto se neko rodi ko je rođen za scenu i tom svojom energijom te očara i... tom pojavom na sceni, samouveren, zrači pozitivnom energijom, pustio tu glaščinu. Mi smo se, svima si nam prvenstveno izazvao osmeh na lice. I neka energija je počela da mi struji telom. Ovaj, svaka ti čast, zaslužio si svih šest glasova, što se mene tiče. Što se drugog kandidata tiče, meni se više dopalo izvođenje druge pesme. Mislim da si klasičan narodnjak, mislim da si se uskladio sa svojim mentorom i meni je to bilo i lepo i prijatno za uši i čestitam. Dobro, da čujem, Viki. Hvala, hvala. Što se tiče Aleksandra, nemam reči. Tehnika, pevanja, šalili nešto što možda Viki do sad ovde i nismo čuli. Ne kažem da li je bolja ili gora, svako ima neki svoj način i stil pevanja i sve, ali to što ti imaš je totalno drugačije, specifično i ti si tu jedinstven. Dobro. Bravo. Hvala. Što se tiče Žike, Žiko, po meni je to bilo simpatično. Napredovao si. Ono što je veoma važno, ti si napredovao od tvog prvog pojavljivanja, drugi krug je bio napredak i evo sada možda još i bolje. Hvala. Dobro, da čuje Mariju. Aleksandar Simić, način na koji ti predstavljaš sebe, način na koji ti osjećaš muziku i način na koji reprodukuješ sve to, to je nešto što mene baca u trans. Dakle, ja sam tobom preoduševljena. Što se mene lično tiče, mi se trenutno nalazimo u trećem krugu. Ja, ovako kakva jesam, sa svim svojim borbenim aktivnostima i sposobnostima u takmičenjima, ne bih imala nikakav problem da pobednik ove sezone budeš ti, i to odmah što se mene tiče. Pa da završimo. Ako još nešto nismo imali u Zvezdanogradu. Pa da završimo, bravo, Maro, odmah bi ja proglasio i da ćemo više. Ja to zaista mislim. Veliko hvala. Molim. Da, ja potpuno s Marijom. Dobro, Maro, da će on doći, i ako dođe u finale, vidit ćemo, ako dođeš do finale, vidit ćemo kako ono, gledalci glasaju, ono, SMS i to, to ćemo da vidimo. E, zavisi ko broji. Ne, pa znam, daj kod mene, vidi, možda bi imao šansu. E, tako je, tako je, tako je. Ali si izdjela svoj tako stav jako, što je isto takođe istina. Ja ću u finale da ga prepustim tebi. Dobro, Mili. Pa, gledaj, Aleksandre... E, Mili, molim te, ne gledaju, nego slušaju. E, ja bih nešto hteo da pitam Aleksandra. Gledaj, prvu pesmu kad si pevao, prvi deo pesme si pevao nekim svojim normalnim glasom, kako se pevaju inače pesme. I onda si se prešaltao na to svoje opersko, snažno pevanje, koje je stvarno fantastično, i hvala ti što si to uopšte unio u ovaj show. To je totalno novo. Reci mi samo jednu stvar. To su dve tehnike pevanja. Prvi deo prve pesme... do refrene i u refrenu si se prebacio na drugu tehniku. Prvi deo, ja mislim da je nešto na čemu može da se radi. Da li ti možeš te dve tehnike da povežeš? Znaš, pazi, Bosana će ti zabakšiš, on ti je mentor najbolji koji postoji. Mili, ova pesma, ovo, prva koju je pevao, izvini, samo da ti kažem, tačno je dve oktave. Znači, tačno je dve oktave. Od donje G do... Ne, ne, govorim, govorim ne o tehnici. O tehnici. Ne, ali hoću da mu kažem samo koliko pevanja je teško to... To ja su to... četiri pevača pevala. Pa Saša, svako ja to, pevao ja to... s onom lagom koja mu odgovara. Ja to znam, on je odlično, to sve sublimirao. Ja to i odlično znam, nego ovo što sam mu postavio, da li može od to, ta tvoja snaga i ta lepota koju ponudiš, kad bi moglo
u toj normalnoj interpretaciji da se nađe neki registar koji bi to povezao, to bi bilo neverovatno. Mili, ja za mesec dana... Izvini, pa da, njega, njemu sam postao pitanje. Izvini. Ja ću se potruditi svaki put da vas oduševim. Ne, oduševio si, ne, svaki put. Potruditi pa, pa koliko da, ja ću uvek dati sve od sebe i... Valjda ću vas oduševiti svaki put. Ne, sigurno ćeš oduševiti. Sigurno će, samo taj način kako se normalne pesme pevaju, da nije opersko pevanje, ali da imaš tu snagu i tu lepotu. Može. Da, to je put za tebe. Dobro, ajmo da požurimo. E, bravo, Žiko, gledaj, od panika do treći krug, baraž, svaka čast tvog mentoru. Bravo, majstore. Dobro, Đole. Kandidat broj 2, ovo je neverovatan napredak. I svaka ti čast, veruj mi, ali u životu nisam mogao da očekujem da neko može takav napredak da napravi. Stop! Koliko si dobio u prošlom krugu glasova? 6. Ne. Koliko si dobio glasova? Isto je bio u baražu. Prošla emisija, koliko si dobio glasova? 4. Isto kao i sada. Dobro. Govorim u odnosu na sve ovo i kako si došao sada do baraža. Svaka čast, Snežana, samo to mogu da kažem. Kandidat broj 1, neosporno sve što su rekli, ali mislim da je Mili u pravu. Da li si zagreo grlo pre nego što si izašao na stage? Jesam, ali mi se osušilo mi se grlo. E, to je problem. To, kako, to hoću... bre, grlo? Šta priča? Kako uopšte imate mozga da ovakvu interpretaciju varite? Ne, imam neko znanje. Prvi deo pesme nije imam neko znanje, Maro, pa hoću da kažem. Mili je u pravu i ti znaš da ovo o čemu sad pričamo smo u pravu. Zašto? Zato što jesi biser. Da te hvalim, to je too much. Ali povedi računa samo o tome što se zove boja. To je jako važno kad je prva pesma u pitanju i uopšte fazon tih pesama. Nezahvalan zadatak jer tačno, pesmu opslužuje originalu 4 pevača. A kad je druga pesma u pitanju, kraj. Da, to je to. Ana, izvoli. Aleksandra, ti to pevaš s takvom lakoćom da je milina jedan da te sluša. Na, naravno. Zaista je zvučalo sve od početka do kraja kako treba i samo tako nastavi, imaš pravog mentora za dalji svoj put. Što se tebe, Žiko, tiče, nisam mogla da... Znaš šta, kad si pevao prvu pesmu, mislila sam, ajde, ono, početnička trema, pa ćeš se sabrati, ući u intonaciju, međutim, nisi se sastavio prvu pesmu, u drugoj pesmi se taj trend nastavio i nisam mogla zbog falša da glasam. Znači, molim te u buduće, ako prođeš, verujem da hoćeš, samo intonacije ušima ti fali. Imaš sve drugo. Dobro, da čujem Snežanu. Ona je mentor kandidata broj 2. Čestitam kandidatu broj 1. Zaista si osveženje i ostani takav i to je to. Što se tiče Žike, Žika je jedan vredan momak i uporan, ima i volju i disciplinovan. Radili smo puno. Njegov problem je tačno večeras bio ovo što ste rekli. Mislim da su 4 glasa za ovo što si nam pokazao sasvim u redu. U baražu te molim po 100.000 put samo da povedeš računa na intonaciju i malo na dinamiku i to je to. Dobro, Boske, izvoli. Pa ja bih čestitao obojici našto mom kandidatu ili opravdo sve skoro ono što smo dogovorili. Hvala puno. Bravo, dečko moj. Što se tiče drugog kandidata, tvoj problem, imat ćeš ga non stop, je nekontrolisani, izdržavani tonovi u visinama koji te vuku falš naviše non stop. Pa ispadne da ti je nisko, a ne može više. To povedi računa sa svojim mentorom. Stalno o tome pričamo. Ja bih samo mentore molio da svoje kandidate obrazlažu. Ne morate. Tako je, tako, izvinjam. To neka bude od sada pravila. Pričajte o svom kandidatu, nemojte o drugom. Hvala vam. I to je to što se tiče ova dva momka. Idemo dalje na sledeće dueliste. I kao što smo rekli, kad neko zna, onda zaista nije problem ni da li je hladno, ni da li ima publike, već samo dođite i pokažite sebe ispod ovog reflektora.